Volio bih pre pitanja koja su stigla, a stiglo ih je dosta da pomenemo još jedno ime, jer verujem da imate mnogo šta za reći o njemu, to je nekadašnji upravnik Beogradskog zoovrta Vuk Vojović. A, to je... Vuk Bojović je jedan čovek koji ne može dva puta da se rodi. Vuk Bojović je bio svoj. U svakom trenutku ispoštovao sebe. Bio je toliko jak u smislu ličnosti, snage ličnosti. Nikada nije pripadao nikome osim sebi. I kao takav je i otišao, da kažemo, na ono bolje mesto. Ja sam bila, dok je SPO držao grad, a SNS je bio na vlasti, bila sam direktor Dečijeg kulturnog centra, to je Takovska broj 8, postavljena za direktora Dečijeg kulturnog centra. S obzirom na to da sam iz kuće gde otac bio, to sam prošli put rekla, ministar, tad su se zapravo bili SIZ-ovi, da budem preciznija, sekretar SIZ-a, što bi se prevelo ministar obrazovanja. Ja kad ulazim u nešto i kad se prihvatam nečega, pogotovo što nema veze mnogo sa glumom, onda se dobro u tom smislu potkujem svim stvarima koje, s kojima ću da se suočim na mestu gde odlazim. Tako da sam zakon o radnim odnosima imala u malom prstu. I došla sam u Dečiji kulturni centar i oni su mislili, ja došla glumica, sa njom ćemo lagano, tako. Međutim, videli su da ne mogu lagano, jer ja sam prvih nekih desetak dana samo gledala i posmatrala šta se radi. I nije mi trebalo mnogo da shvatim da je bio lopovluk neviđenih razmera. Moram da spomenem jednu gospođu koja je još sa mojim ocem bila u komitetu, pa je bila glavna za kulturu, znači godinama, godinama i Titova štafeta i tu se ona isto petljala i muvala, pa ne znam sve, Gorica Mojović. Znači, Gorica Mojović jednako je sve partije ovoga sveta. Zadržala se u DSS-u. Je li tako? Koštunici nije Ne, ne, dalje. ne, ne, kod Tadića, Des. DS. I tu je bila broj jedan za kulturu. Isto ona se pitala i ako se pravi pozorište, renovira na Terazijama i sve, sve, sve. E sad,